tišina, kako je otpevala? Steđo, kaži, morate. Kako je otpevala? Dobro sad tišina, molim vas. Čekaj, Prvu koju sam ja radio otpevala samo sam. čekaj. Ja sam rekla da je prva bila dobra, šta je problem? Evo neka Snežana, čekaj. Joj, Ali možda se smirite. Snežana, izvoli, evo kaži. pesma ostavljena ja je moja omiljena pesma koju pevam u svom repertoaru. Nije tačno otpevana. Šta nije tačno? Ali je otpevana do